Gdje ću ja leći? Majko, šta ne odeš leći u svoj krevet? Neću. Aj, ugas svjetlo kad sveš na nogama. Zakasnit ćeš. Neću. Sam se ti igrao. Što su oni danako pobjegli? Čekaj, oblačim se. Ma nije mi se dalo više sto. Ma oblačim se. A ja ne znam kako ti to izdržiš s njima. Nešto oprati ruke. Nisam ništa dirala. Draga, nisi ništa dirala. Cijeli dan diraš tu džabu ovdje. Kako se ovaj provuhao je? Znamo šta se čači dogovorio. Ne su ti li smo te pitali šta treba, ili treba uskočiti? Možda ga uzeti kući i mijat mu pelenu isto mene. Molin? Šta pitaš on? Rekla mi je mater da je došla jutro u 6 uri kuću. Kakvi je to način, Marijana? Marijana živi malo. Nije se tako crni. Vidješ te počela šepa. Braco, jedna bolje bi bila da te nisam ni rodila.